Dobar dan, dobar dan, dobro došli na kanal Sveta kompjutera, ponovo u Personu 5, tačnije ne Personu 5, ne Personu Royal, već spin-off pete igre koji ima pod naslov Taktika. Kao što vidite, izgleda malo drugačije, iako je anime, ali je sad dokle čibi. I u suštini ovo vam je nešto najbliže XCOM-u, samo jel te Made in Japan. Razlika u tome je što, jel te, sad ste u kao metaversu, vaši saborci, drugari iz srednje škole su bili zarobljeni i onda vi jednog po jednog morate da oslobođete. Sličnosti sa XCOM-om postoje, pre svega što imate party sistem, znači nekoliko ljudi koje vodite, ovo je moj lik, odnosno Joker, Morgana i Erina koja je novi lik. Možete da birate koga ćete povesti i izbaciti, equipment možete da im birate koje oružje ćete nositi. Ja sam već vremenu pokupao jače oružje da se ne bismo prolazili sve ove menije. Likovi imaju skillove i postoji sasvim pristojno drvo veština za svakog lika. U suštini imate jedan specifično za vašu klasu, tako da kažemo. Srednje drvo koje u suštini je nešto pasivno i lečenje i vraćanje skill poena, odnosno poena za ovoga, za aktiviranje specijalnih sposobnosti vaših likova. Za to trošite experience, to jest GP. Ja trenutno imam 21, kao što vidite, ovo me košta 10, ovo me košta 10. Trenutni kaže 35 damage-a za 12, ali ovo kaže 70 damage-a za 28. Ali i na small area, a ovo je, znači možete birati da li ćete dobar damage u malom prostoru ili nako damage, ali u većem prostoru. Ili prosto povećate sve, znači sve te skillove koje imaju ovu ikonicu. Možete uzmete i da buffujete drugare, ubrzavate kretanje i da se lečite kad izvedete all out attack. Što je jako interesantna mehanika koju se ja nadam da ću uspeti da izvučem. Ajde ovako ćemo, znači ćemo ovo. I pošto dalje nema niko ništa, to je to. Jel te persone su vam, svaki lik ima svoju personu, odnosno avatara koga samonuje, koja je kao specijalka, plus ovde možete imati još jednog. I postoji naravno fjuzovanje persona, puno, to jest u V-roomu, kako oni to zovu, možete da, jel te, sigrate s time, da pravite buildove, da kombinujete stvari. Ima puno dijaloga, puno priče, neki nemaju naraciju, to jest većina njih nema naraciju, tako da ćete se načitati. Ali ovako ćemo samo skipujemo, samo da očistimo ovo. Let's see what we got, skipovat ćemo i to. Čisto da bih vam što pre pokazao mehanike igre. Ali želite da pokrećete dijaloge, zato što pričanje sa vašim drugarima dobijete experience, odnosno GP. Ali mi ćemo nastaviti dalje priču. Igra je inače izašla za PC, Xbox konzole, PlayStation konzole i, ako se ja ne verujem, i za Nintendo Switch. Ne morate poznavati prethodnu igru. Nema sad nekih spoilera za nju, što isto je jako dobro ako ste preskočili Personu 5. Ono, kažemo, ne krivim vas jer je igra od 100 sati. Ovo je malo kraće, 30-40 sati. Ovde nam objašnjava kako da pokupimo questove. Evo, uradili smo quest. Quietly storm in the castle. I isto kao u XCOM-u, postoje specijalni zadaci koje ako uspete da izvedete do komisije, dobijete bonuse. Jedna jako dobra stvar sa igrom je izašla na Game Passu, i što znači da je faktički besplatno, možete isprobati. Ja igram na PC-u, što ne znam da li ćete vidjeti, mogu da vam prebacim na mišle. Igra je definitivno pravljena za konzolu. Tako da party members, ok, choose squad.
Ali ja bih sebe da ubacim u party. Ajde, nećemo nju, nego ćemo sebe da ubacimo. To je to. I onda eto možete da, evo, čisto da kažem, ima i miš. Start the battle. Vidite se da je interfejs spravljen za kontroler. I ovaj, mnogo je lakše na kontroleru igrati, mada opet... Kada kažem, niko, nemate problema ni da koristite ovaj miša i da pritiskate stvari. E sad, mehanički je malo drugačije, više liči zapravo na Rayman, to jest onaj Rabbids i Mario, što je bio za Nintendo Switch. Gde vi imate jedan, da kažem, domet kretanja svog lika, poluaktivno igrate. I onda, nakon kretanja, možete da aktivirate ili da pucate, ili da nekog udarite ako priđete do, tačno do protivnika, ili da aktivirate LT personu, i da onda birate... šta ćete uraditi? Light damage in small area. I kao što vidite, mala area, ovde biramo koliko ćemo... Imate domet koji nije baš našto naročit, i aktiviramo ovo. Persone vam troše SP, to jest manu. Hoćete da završite poteze u, jel te, u zaklonima. Da biste mogli da, ovaj, da ne popijate damage. Pošto igra ima jednače jako interesantnu mehaniku. One more. Ako ubijete protivnika koji je bio van zaklona, možete da napadate ponovo. Ideja je da zapravo vi postavite protivnike, evo ga, one more, i dobijete ceo full potez. Sad ćemo svu ovo trojicu sredimo. Dobijemo one more. Persone vam omogućavaju zapravo da vi mimoiđete prepreke po pitanju zaklona, kao što vidite. Ne mogu baš da, ovaj... Ok, nemamo mane za ovo, možemo ovo i da setupamo za sledeći napad. Standardni range napadi neće prolaziti kroz zaklone, postoje polovični zakloni, postoje puni zakloni, što vidite po štitu ovde pored koja se pojavi. Ako završite poteze na ovim žutim, to je zelenim poljima, dobit ćete health regeneration, što je jako korisno. Ovo ćemo srediti. Ovo bi trebalo da im da one more. Hvala. I s ovim ćemo da završimo misiju. Ovo je doduše još ovaj tutorial deo igre, tako da ovaj, igra i dalje ima momente da vas malo drži za ruku. Protivnik vam postavlja tako da je prosto je lakše da ih sredite, nemate problema da ih... sad znači ja ovde ne mogu ništa da uradim. Tako da ćemo da... preskočimo potez recimo. Ne, enter. Također postoji mehanika, ako uspete da ubijete protivnike sa one more i da napravite vaše likove s toju trouglu, možete da aktivirate all out attack. I ovaj, da onda napravite mnogo, mnogo damage od protivnicima, što je veoma cool mehanika, jer postoje pasivi koji se vezuju na to. Pardon, prehlada. Ali to je sad manje više, ako vi želite sad da budete baš, baš napredni igrač, ali generalno do sada nije bilo to potrebno da se radi. Težina igre je prilagođena manje više početnicima u ovom žanru. Tako da, ovaj, čak i ako niste hardcore igrač XCOM-a i sličnih igara, možete bez problema da
ovaj, pređete ovo. Jedna jako bitna stvar koju ste možda primetili, ali sad ova emisija je bila malo specifična, da ne postoji šansa za pogađanje protivnika. Jako bitna stvar. Quest completion, završili smo quest. Ne postoji šansa da promašite ni da pogodite. Ako ste nekoga nanišlanili i ako ste izabrali recimo da aktivirate svoju personu, to je to, vi pogađate, ne možete da promašite to. Razlika je u tome što umjesto da, jel te, imate šansu za pogodak, cijela zapravo ovaj puzzle deo igre je da se vi pozicionirate dobro, da imate dovoljno prostora za manevrisanje, da biste, jel te, namestili sebi ovaj višestruke poteze, da biste mogli da aktivirate all out attack i slične stvari. Znači postoji ovaj kao baton pass, ako vam nekog izbaci iz borbe. I to zavisi, jel te, od težine igre. Ja mislim da sam ja stavio na normal ovo. Muzika, kao što možete da čujete, fenomenalna. To je baš specifična stvar za personu. Ja se samo nadam danas YouTube neće flagovati. Dakle, Toshiro treba stigne ovde. Toshiro... Ok, preskočit ćemo vaše žvakanje, gospodine. You can take the high ground. High ground, jel te, želite da biste imali prosto bolje napade. Ok, to nam sad objašnjava mehaniku koju smo sami shvatili. I sad postoji, jel te, on je pisao koliko ovih poteza nam treba. Možete isto također da ako pritisnete levi trigger, da prelazite preko likova i da vidite koliki im je movement, koliki je firing. Šta mogu da urade od specijalnih poteza. Znači ovo ima slam, ima heavy counter. Znači njemu me pita sad ne pređete odmah do lika. S druge strane, ajde, markiraj. Ovaj, trenutno ima range ka svemu od nas. Svemu, svim mojim igračima, likovima. Ali ajde ovako ćemo, gun. Ok, on je to omašio. Kaže persona. Da li možemo ovo? Ovdje je jedino nezgodno što vidite, ne možete baš da izaberete super precizno. Što je malo bez veze. Ali ako njega namestimo ovako... Persona kaže imamo deal light damage on target ili light damage hypnotize the target. Ovo ćemo. Evo ga, triple threat. Zato što smo imali one more. E sad, vama je cilj tu u suštini da napravite trougao oko protivnika. Ali ćemo to da uradimo ovako. Jako, jako cool. Ovaj gospodin ne može baš da ide igde, tako da će da on lepo enternuje. Au. Jego turn of life 7. Tebe ćemo tu. Jer hoćemo da setupujemo za aktiviranje persone. Još vidite, sve je u tom pozicioniranju i faktički puzzle igra. Tebe ćemo srediti.
Također, ako protivnike udarite melee napadima da udare u nešto, očigledno, jel te, dobijate bonuse na sve to. Ajmo ovako. Nemamo ranger personu. Ovo je nedovoljno. Ovo ne možemo. Ovo će biti gotov. Okej. E, sad može. Znam, ovo je hipnozis target. Aha, ovo je specifično. Vidim damage na small area. Ovo ne možemo trenutno, tako da ćemo ovo. Jeste, gospodine, baš je trn. Možda baš nisam najbolje se pozicionirao. E sad je nezgodno što sa njom nemamo range. Kao što vidite, ne možete vidjeti range, ali oni će da rezistuju pošto imaju full. Iako, da, ovo je sad malo bezvezanična stvar. Iako vi vidite da je neko van, da možete pogoditi fizički, jednostavno, ako imate nekoga u zaklonu, igra to računa kao da je full zaklon. Kada ne možete pogoditi nikako toliko. Ako je uradimo ovo, dash, i onda kažemo persona, ne, a da li ga neće ubiti, da li malo fali. Light damage in small area, ovo će ubiti. PSI. Klikam, imam 32, mogu ovog da sredim. Da, od tebe ćemo prebacimo, ko treba, on treba ovdje prođe, a? Okej. Vidite odmah tačno koliko ćete damage-a napraviti, što je isto jako fina stvar u igri. A on ne može da se popne, što je recimo bezvezna stvar. Ajmo, koga smo odsudili dalje, to je to. Da će mi pokušavati da udare ovu bombicu, jedna će bomba dođe i kaže dobar dan. Dobar dan. Okej, ajmo tebe. Ovo će bi trebalo da ubije i imamo još jedan napad. To je to. Kaže dash. A. I onda možete priđati protivniku iza leđa i imate clear. Ajde ovako, ti ćeš gore. I trebao bi da imamo još sa Morganom, da možemo da finiširamo ovog lika. I to je to. Da. Nice. E,
onda hoćete ovdje negdje završite potez. To je to, evo ovako mi bude. Dan. Ali mi imamo high ground. Ti možeš. A da, nemam manu. Ajmo ovako. Da, ovo je malo sad kaj moment kao... da. Critical, znači one more. Nećeš ti, nego ćeš ti. Ajmo ovako. Ok, Voltage imamo spreman tako da nam može da aktivira, možemo aktiviramo te specijalne persone. Ok. Recimo da se ovo nije desilo. Nisam zaista očekivao da će toliko se zleteti, ali da. Da, eto, ukratko, to je bila persona taktika, stvarno nije bilo ovo planirano da uradim. Recenziju ove igre možete pročitati u januarskom svetu kompjutera. Dobra igra, ali je definitivno za fanove persone i malo laganijih strateških igara. Dakle, ako ste hardcore XCOM-ovac i Jack the Lion-ovac i prosto ako ste navikli na tako naprednije strateške igre, ovo vam neće biti toliko zanimljivo, ja mislim. Ali interesantno. Opet je priča solidna, iako je malo razvučena. Muzika je fenomenalna. Tako da, što da vam kažem, na Game Passu je, ako imate PC ili Xbox konzolu i imate uplaćen Game Pass koji bi sad trebao da je tipa 100 dinara prvi mjesec, provjerite igru, pa prosudite sami. To je bilo to od mene. Subscribeujte se na kanal, kupite novi broj, pretplatite se na časopis, znate već, i budite dobro. Pozdrav.